Mateja, dobro jutro ili dobar dan? Rano ste ustali jutro? Pa, mora da se radi. Treninzi su rano od 8? Pa da, mislim, nije to nešto sad toliko rano, ali onako idealno za nas. Dobro, dakle Zvezda u Pirotu? Pa, došli ovde da vidimo kakav je bazen uz put i da odradimo tu pripremnu fazu i sve. Ajmo redom, kakav je bazen? Bazen je stvarno super, uslovi su stvarno fenomenalni, temperatura vode i imamo i teretanu u sklopu bazena i saunu. Dakle, pod ovim svodom postoje svi uslovi za jedan kvalitetan trening? Da, stvarno kvalitetno je on, baš je on, ja mislim da je jedan od najboljih 25-metarskih bazena u Srbiji. To je rekao i trener. Jeste imali priliku da vidite grad, da... Pa ne, što se tiče, samo je od sobe do, put je od sobe do bazena i to je to, dalje od toga ne. Uz put možda i neki slatkiš u nekoj poslastičarnici i to je to. Kakve su tvoje ambicije za dalje? Pa, kako rezultate imaš? Pa, višestruki sam kadetski i pionirski prvak u disciplinama 50-200 prsa, a za dalju budućnost mi je želja da idem na olimpijadu. Neka ti Pirot bude usputna stanica, evo ti ruka. Hvala. Neka se sreću. Hvala.